godinu i više, a nekada i češće. Čudi me da je već u godinu i po, ali ajde. To proces nije se desio pred 2-3 dana i pred 2-3 meseca, nego je trajao duže vremena. Šta je u stvari to trebalo? Nama, ukoliko imate drugo dete, onda treba da se napravimo predikciju da li je i kod drugog deteta postoji ta izmena i loše reagovanje imunog sistema protiv sopstvenog tkiva, jer bi tu mi mogli da kažemo, a sada za to vreme će možda i drugo ili treće dete da dobije dijabetes. I ovdje isto tako. Sve što sam rekao u prethodnom važi za vašu ćerku, ali pošto ona ili dete, ne znam da li ćerka ili sin. Sin. Ali onoliko koliko iz moje prakse znam, a nisam pedijatar, teže je prvo u 2 godine teže objasniti detetu šta je dijabetes. Znači, vi i vaša supruga morate da budete oslonac vašem sinu dugo dok on ne shvati šta je dijabetes. Da bi počeo da preuzima bolest u svoje ruke i da ne pravi greške, a to je da ne jede slatko, da ne pije Coca-Colu, da ne može da trči 2 sata neprekidno kao drugi vršnjaci, ali može da se sa njima igra. Znači, ono nije invalid, ali morate mnogo pažnje da mu posvetite u sljedećih nekoliko godina da bi on to shvatio na vreme. Jeste išli vi negde na obuku kao roditelj u Aranđelovac ili negde? Nismo zato što mi je žena još u bolnici, pa trebalo bi polovinom maja u Bukovičku banju da ide. A u Bukovičku, tako je, pa to je Aranđelovac. Tamo ćete imati obuku i bit će vam mnogo jasnije i onda ćete moći svom detetu da pomognete puno. Hvala vam puno. Molim lepo, gospodine. Dragi naši gledalci, to je upravo i cilj ove emisije, da na jedan najbliži i najmogući način dođete do ovakvih imena kao što je profesor. Mi naravno imamo još nekog na vezi. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Izvolite, predstavite se i postavite pitanje našem dragom profesoru. Ja sam Trajko iz Dimitrovda, a postavljam pitanje da ja sam šećeraš isto, imam i većan pritisak, stent mi je stavljeno na mrežu. Međutim, postavljam pitanje profesoru, usta mi se suše noću, to je, nemam pljuvač, uopšte moram da slašu, imam pored kreveta i tu mora da popijem vode da bi, da li je to šećer ili nije? Da, pa evo odgovorit ću vam. Najverovatnije da jeste, jer ako vi imate noću hiperglikemiju, veliku, da je šećer u krvi preko 10 milimola, onda bubreg ne može da vrati iz primarne mokraće, tako da vam objasnim, tečnost ponovo u krvotok, nego se ona gubi mokraćom, a kad se gubi mokraćom, onda vi osjećate žeđ i onda pijete noću vodu. Najverovatnije je da je to razlog, sem nekih ređih drugih poremećaja. Prema tome, uradite vi, kad vas to tera da pijete tečnost, uradite tad iz prsta kontrolu, a drugi put uradite iz prsta kontrolu pred jutro, pa da vidite u toku noći da li je tačno ovo što ja mislim da je. Ja sam postavljao mom lekaru to pitanje, on kaže, to nije šećer, da otvorena usta sigurno držite pa zbog vazduha i tamo. Znate šta, gospodine? Kako me je moj dobar kolega Sandro predstavio, ja ne znam sve u medicini i u dijabetologiji, bez obzira što nosim ove epitete. Ja nikada nikome nisam rekao, ako nisam siguran nešto, jer je to lošije za pacijenta, ne mora doktor da zna sve. U ovom slučaju mislim da to nije tačno, nego ovo, dozvolite mi da kao ekspert kažem što sam objasnio. U redu onda. Molim, ništa, doviđenja. Linije su i dalje otvorene. 2600-233, 2600-151, naravno pozivni 011 i 309-3600. To su telefoni bolnice Ostrog gde također možete da zakažete pregled, da se vidite sa profesorom i da se vidite sa najvećim imenima srpske medicine, jer probleme rešavamo bez ikakvih problema. Ja sam bio prisutan pre neki dan na jednom konzilijumu na kojem ste bili i vi. Čovek nije mogao da reši problem nigde, ali na kraju kad je došao i kada su 5 najvećih mozgova naše medicine, to moram da se pohvalim. Bila mi je velika čast što sam uopšte prisustvovao tome, problem je bio rešen. Ja predlažem, a ne želim da budem oportun mom dragom profesoru,
Ja i dalje mislim da je čaša vina nešto najlepše. Bar jedan dan je jedna čaša vina jedan dan. Dok mi to popijemo, predlažem da odemo na jedan kratki EPP da se i profesor odmori, a vi se javljajte i uključujte. Dakle, dragi naši gledalci, na pravom ste mestu, televizija Kopernikus, jedna od najgledanih na našim prostorima i naravno emisija u službi zdravlja. Pričamo sa akademikom, profesorom, doktorom Predragom Đorđević, a ono što je najinteresantnije, vi se možete direktno uključiti na 2600-233, 2600-151, naravno pozivni za Beograd i 011. Postaviti pitanja profesoru, pitanja postavljate i na naš e-mail u službi zdravlja, odnosno u službi zdravlja@gmail.com i naravno telefoni bolnice Ostrog su 309 36 00, gde se javljate i zakazujete vaše preglede i rešavate zdravstvene probleme. Profesore, malo pre smo pričali o starijim osobama, o osobama dijabetesa tipa 2. Rekli smo šta je HbA1c, odnosno rekli smo vrednosti. Ostali ste mi dužni da kažete vrednosti krvnog pritiska i lipida i da kažemo koje su dijagnostičke terapije generalno preporučuju kod lipida. Da. Pa evo, u onoj grupi gde smo rekli da nema mnogo teških pratećih bolesti, pritisak treba težiti da bude manji od 140 sa 80. I u ovoj drugoj grupi gde ima jedan broj pratećih bolesti, takođe 140 sa 80. Ali tamo gde ima puno bolesti, konkretno krvnih sudova srca ili mozga ili neki završni stadijum, ajde, ne daj Bože, karcinoma i tako dalje, onda treba da bude manje od 150 sa 90, jer ako obaramo mnogo pritisak, onda moždana cirkulacija u srčanom mišiću može da trpi. A upravo u ovo vreme sada, kad slušamo ujutru promena kako oni sa hipertenzijom, sa koronarnom bolešću i šta doživljavaju u toku dana i toku noći. Znači, ovo su vrednosti koje bi trebalo idealne, ali ne i 110 sa 50. Dobro. Idemo na lipide. Idemo opet na gledaoce. Halo, interesovanje je ogromno. Dobroveče. Dobroveče. S kim imamo čast i profesor Đorđević je tu za vas da odgovori na sva pitanja. Ovde je majka devojčice koja u krvi ima povećane trombocite. Dobro. Doktor nam je rekao da ima povećan testosteron. I interesuje me mišljenje doktora, pošto je uveden Letrox, Siofor i Primalud-Nor. Pa, gospođo, nešto mi nije jasno. Ako je uveden Eutirox, onda vaša ćerka ima hipotireozu, o čemu ćemo pričati malo kasnije. Veličina štitne žlezde je normalna? Ne, bez obzira, ne mora da bude. To nije struma, ali može da ima tiroiditis hronični. Pričat ćemo kao uvod malo kasnije, ali vama da odgovorim. Znači, ako dobija Letrox ili Eutirox, onda znači da ima hipofunkciju štitne žlezde. To je prvo. Ako dobija Siofor, to je metformin, onda najverovatnije da ima poremećaj glikoregulacije. Sad, da li je to u sklopu gojaznosti ili je to u sklopu sindroma policističnih ovarijuma, to sada je teško ovde, a i vi ste napravili jednu, možda iz neznanja, jednu kombinaciju gde ste rekli trombociti i testosteron. Ako ima problema sa trombocitima, to je hematološka bolest. A ako ima testosteron povećan, onda ide u prilog, pored ostalog, barem dve bolesti. To je sindrom policističnih ovarijuma ili hiperfunkcija kore nadbubrega koja može da se javlja i u dečijem dobu. Dakle, u tom smislu treba, samo da vas pitam, a ko prati bolesnicu, gde se ona kontroliše? U Nišu. E pa da, kod endokrinologa ili pedijatra? Endokrinologa i ima i... Kažete? Kod endokrinologa, ali ima i policistične... Pa evo, pogodili smo sve, ali to nije teško. Samo, ne znam, trombociti mogu biti nezavisno i poremećaj, pa onda bi trebalo to da vidi konsultacija endokrinolog, hematolog, koje je to tačno da su i trombociti u pitanju. Idemo dalje, profesore. Ostali ste mi dužni kolika vrednost lipida mora da bude i koje su kliničke stvari rade da bi se rešio taj problem. Pa vidite, i kod starijih osoba mogu da budu te hiperlipoproteinemije.
Ciljne vrednosti su holesterola i tu, zavisno od metode, ali 5,2 za holesterol, onda HDL 1,3, 1,5, 1,7, ajde uzmemo 1,5, to je zaštitni. LDL po nekima 3,2, 3, a sada čak i 2,7. Trigliceridi po najnovijim 1,5 ili 1,2, to su ti target ciljevi za lečenje hiperlipoproteinemije, hiperholesterolemije i hipertrigliceridemije. Šta je ovde važno reći? Ja pokušavam sa kolegama stalno da govorim, kod lekara ima jedna stvar, dobro je ako je dobar preparat, pa ste vi zadovoljni, svi su zadovoljni, u svetu su zadovoljni, vi ostajete kod tog preparata. To je u redu, pa ne budi godina i 5 i 10, to je u redu. Ali ne valja kada lekar mu to pređe u naviku pa nastavi da daje samo jedan preparat, konkretno. Šta ja hoću da ukažem sada na jednu stvar koju vidim u svakodnevnoj praksi. Ako je u pitanju hiperholesterolemija, onda su statini. Tu nema priče. Jer oni odlično snižavaju holesterol, ali manje deluju na trigliceride. I mi imamo onda situaciju da holesterol normalizujemo, a skoče trigliceridi. Ako imamo trigliceride primarno povećane, onda dajemo fibrate, a ne statine. A oni deluju posebno dobro na trigliceride, smanjujući ih, ali bolje mogu da deluju i na HDL povećavajući ga. Prema tome, to čak je pitanje diskusija između nas stručnjaka najužih subspecijalnosti. Ja imam konsenzus sa dobrim kardiolozima u ovom pitanju koje sam ja sad rekao. Ja moram da kažem da emisija U službi zdravlja je ciljuje da gledalci se uključuju da pitaju, a osim toga da naučimo mnogo toga. Ja moram da kažem da iz vašeg izlaganja mogu i doktori mnogo toga da nauče. Pa ja se trudim i doktorima poruke da uputim. Tako je. Šaljete vrlo interesantne poruke doktorima. Dobroveče, imamo nekog na vezi. Halo. Dakle, naši telefoni su i dalje 011 260 233. Imali smo nekog na vezi, ali nažalost prekinuta. 260 151 i 309 3600. Telefoni bolnice Ostrog. Javite se, zakažite vaš pregled. Kontaktirajte profesora Đorđevića. Rešite jednostavno vaš zdravstveni problem. Posebno na šta lekar treba da obrati pažnju kod ovih tip 2 bolesti. Ja bih rekao samo dve stvari. U ovim godinama starije osobe imaju poremećaje sluha, vida. Izvinite, profesore, opet je neko na vezi. Nema problema. Halo. Halo. Dobroveče, odakle zovemo? Predstavite se i pitajte profesora. Zovem, dobroveče. Dobroveče. Samo smanjite TV da vam ne budete... Zovem iz Užica. Dobro. Dobro. Postavite pitanje samo pošto... I pošto imam strumu... Smanjite televizor da se ne bi čuo taj odjek, nemamo vremena toliko, molim vas. Evo odmah. I radila sam histopatološki nalaz. I? I koloidno-cistična struma, šta je to? Pa da vam kažem, struma je uvećanje tiroidne žlezde, već smo prešli na jednu novu endokrinu žlezdu i to smo i želeli. Pitanje možda bude difuzna, možda bude nodozna, možda bude polinodozna. A ako je rađena, koliko ja vidim, to nije patohistološki nalaz i verovatno niste operisani, nego je rađena biopsija tankom iglom nekog nodusa, pa ste onda rekli da je to koloidna struma. Jer samo ako je struma velika, ako vrši pritisak na disajne putove, na dušnik, traheu ili ometa gutanje pritiskom na ezofagus, jednjak, pa gutanje hrane i prolazak hrane, to su indikacije. A ako je struma eutiroidna, nema ni povećanu ni sniženu funkciju, samo u tim slučajevima se vrši operacija. Ali ako je bio nodus, ja verujem, jer difuzna struma se ne vrši biopsija tankom iglom, nego kod nodusa i tamo je nađeno da je to u tom nodusu, tom koloidna, dosta koloida, pa je rečeno koloidna struma.
A to je dosta lako pratiti i, ako po vašim rečima, nije nešto opasno.